pecaju srećko i nesrećko. I obojica upecaju po zlatnu ribicu. I ribica ko srećka kaže, da ti ispuni tri želje, kaže, može. Kaže ovako, kaže, prvo jedan Ferrari, ali specijalan, samo za mene. Ferrari tu. Kaže, hoću jedan dvorac. Dvorac tu. Kaže, hoću da krešem najbolju ribu na svetu. Najbolja riba tu. Nema problema. Kaže, da vidim kod nesrećka šta se dešava. I oni upicu u zlatnu ribicu. Dođe kad on živi u istoj maloj kućici gde je živeo. Kaže, šta je bilo? Kaže, pa ona me pitala šta ti treba. Ja je kazao, treba mi 300 kureca. Kad ona poče da raste. Ja kažem, skine to sa mene. Pogledam, kaže, vrati mi moj. Iz opozicije obore avion i budu lukavi. Poture jednog crnca i jednog majmuna u taj avion koji treba da bude obren. Međutim, avion bezbedno sleti na aerodrom, slučajno. Tamo čeka Mirko Marjanović i svita, jel? Izlaze crnac i majmun iz aviona, zblanuti. Mirko prilazi crncu, kaže, druže, predsjedniče, dobrodošli. A ste lepo posrnuli. Kaže, jedva sam vas prepoznao. A sam drugaricu odmah prepoznao. Slova miru. U retkim momentima inspiracije, jel? Može li se to? Pa može, dešavamo se ponekad, jel? I jednog momenta sam ponosan, kaže, Miro, sada je cijela Srbija u tebi. Ne, kaže, Srbija je u govnima, pogreši se u. Rodoljubiva pesma, ako Baksi dođe i pusti. Ali